to za cijel taj doživljaj oko nemijenjanja glasova i navikavanja na glasove? Ima, to misliš, da, to smatram neodgovornim. Naravno, postoji trenutak kada moraš, zato što i ovdje menjaju glasove, ali opet traže nešto što je slično. Zato što posebno ako radimo, ako rade neki dečije glasove i deca rade te glasove, deca rastu, pa samim tim onda moraš da se vratiš, kad poraste i kad preraste taj neki glas, onda moraš da tražiš nekog koji ima taj dečiji glas. Ali ako počnem, kao što sam ja počela da radim, evo ovo dajem kao primjer, ali samo zato što kao čisto da ne bude da pričam u prazno, nego vrlo je konkretan primjer. Postaviš glas kao taj lik, za taj lik konkretno, kao što sam ja postavila za Bloom. Wings su promenili kuću, to jest studio koji se snimio, koji je snimao to. Ni u jednom trenutku oni mene nisu pozvali da nastavim da radim. Zato što čak mi je izgovoreno to, pa nije važno. E tu sam ja malo se onako ljutnula i bila u fazonu, kako to mislite, nije važno, važno je šta deci predstavljamo, važno je šta deca čuju, važno je da deca imaju neki kontinuitet, nije važno da li ću to biti ja ili neko drugi, ali važan je kontinuitet. Pa dobro, kao to je tebi važno. Ja sam rekla, da, to jeste meni važno i ako govorite da nešto nije važno, ja zadržavam pravo da ne radim nešto što, kako vi kažete, nije važno, baš zato što je meni važno. Da ne budem deo nečega što nije važno. Budite svesni da sada, u ovom trenutku kad ste ovo rekli, pošto upoznata sam sa pričom, znam što se desilo, da verujem da i deca koja ne prate, ne znaju po imenima i prezimenima vas, sinhronizatore, ali dobro čuju glasove, ja verujem da je iz vas u tom trenutku kad ste to rekli da je vama važno da ste vi progovarali iz miliona fanova dece koja gledaju. Generalno stav o tome da radim sa decom i za decu posljednjih 25 godina. Ne postoji ništa važnije od toga da je kontinuitet, edukativnost i kvalitet programa koji je dat za decu jedna od najvažnijih stvari. Jer tako pravimo publiku, tako pravimo ljude, tako pravimo zrele ljude kasnije. Ne dajem sebi toliko na važnosti da kažem da samo pozorište i samo dečiji programi prave. Ne, nije samo to, ali je deo programa koji pravi ljude i dečiji program. Ja sam imala sreće u životu pa sam rasla uz edukativni program i školski program koji se emitovao na TV-u. Ja sam imala sreće do nekog trenutka da rastem uz jako kvalitetni pozorišni program kad sam bila mala. I to je nešto čega ja želim da budem deo. Jer mislim da, znam da je važno. Znam da je važno da program koji mi nudimo deci je nešto što formira, također u sve ostalo, formira ličnost koja će kasnije da postane odgovorno ljudsko biće.